Kolinice, pozdrav tebi, gledalcima i dežurnoj ekipi televizije Pirot. Evo, javljamo se sa Dečijeg odeljenja Narodne biblioteke, sa nama je Nadica Kostić, direktorka ove kulturne ustanove. Imamo nekoliko tema za razgovor sa njom. Prvo najpre, dobro jutro, Nadice. Dobro jutro. I kratki osvrt na nedavni naučni skup koji je održan u Trebinju, razmena iskustva, da kažemo, biblioteka iz Srbije i Republike Srpske. Stručni skup u Trebinju održan je krajem aprila. Tema je bila s korisnicima za korisnike, inovativno, neuobičajeno, nesvakidašnje. Smatrali smo da mi imamo šta da kažemo na tu temu, s obzirom da smo poslednjih godina dosta radili po tom pitanju, da smo inovirali neke usluge, oformili i tinejdžerski kutak za biblioterapiju. Jedna smo od retkih... Iza nas. Jer smo mi odeljenje da vas ispravim za decu i mlade. Da, tinejdžerski kutak je u sklopu dečijeg odeljenja. Tako da smo baš o svemu tome i govorile na skupu koleginica Bojana Mitić i ja. Imali smo, rekla bih, uspešnu prezentaciju, jer je malo biblioteka u Srbiji, a i u Republici Srpskoj, koje su otpočele sa biblioterapijom i koje imaju formirano odeljenje ili biblioteku za mlade. Koliko su ove iskustva, da kažemo, dragocena da čujemo kako rade biblioteke u Republici Srpskoj? Meni izuzetno jeste bilo korisno iskustvo, s obzirom da sam pre 5 godina učestvovala sa koleginicom Elizabetom Georgijevi iz Dimitrovgrada, koja je i ovog puta imala zanimljivu prezentaciju, predstavile naime svoje knjige o svom višegodišnjem iskustvu u radu sa decom i mladima. A uvek dobiješ neku novu ideju, takođe recimo bile izlaganja o uslugama za lica sa poteškoćem u čitanju. Mi smo, tako reći, otpočeli, mada još uvek to ima prostora za razvijanje ove vrste usluga, Sarajevske biblioteke. Zaista je bilo interesantnih predavanja o medijima, recimo, o potrebi za tom vrstom komunikacije. Evo, ovo je naš, da kažemo, doprinos tome, da, je li tako? Pa mi se zaista trudimo da i sami što više doprinesemo i da naše sugrađane informišemo o svemu što se dešava u biblioteci, bilo putem medija, bilo putem Facebooka, društvenih mreža, Instagrama. Takođe, Instagram je nešto što biblioteke praktikuju u svom radu. Da najavimo i dan biblioteke koji će biti obeležen u četvrtak, a onda ćemo na kraju ovog uključenja govoriti i o čitalačkoj znački po kojoj je ova naša ustanova poznata. Svoj dan je rođendan Narodna biblioteka Pirot obeležava 17. maja, dakle u četvrtak. Planiramo da povodom Dana biblioteke organizujemo književno veče sa Marijom Jovanović, koja je jedna od, slobodno mogu da kažem, najčitanijih i najboljih autorki sa ovog prostora. Povod nije njena nova knjiga, ali razlog jeste da Mariju dovedemo u Pirot to što je i dalje među autorima čije se knjige ne mogu naći na policama biblioteke. Marija Jovanović je gostovala pre više godina, prihvatila je poziv, radi na novoj knjizi, a razmišljali smo u tom smeru da nakon toga biće objavljeni rezultati, odnosno vratila se nagrada, jedna od značajnih nagrada, Bazarovo književno pero, žensko pero. Marija Jovanović je poznati po tome što je osvojila prva je dobitnica zajedno sa Gordanom Ćirjanić ove prestižne nagrade za svoj roman Spletkarenje sa sobstvenom dušom. Mi ćemo o tome izveštavati i na kraju samo još čitalačka značka, to sam već malo pre rekao, po tome ste poznati širom Srbije. Čitalačka značka, da, to jeste bio deo našeg izlaganja u Trebinju, jer mnoge biblioteke su zainteresovane da ponovo pokrenu čitalačku značku. Mi smo to uradili pre 9 godina, dakle ovo je 9. po redu manifestacija čitalačka značka i svaki put kažemo kako smo, ali zaista više i nismo iznenađeni odzivom dece. Za ovu manifestaciju prijavljeno ih je 750. Broj učesnika će vremenom vjerojatno zainteresovanost opasti, ali očekujemo da će ove godine 700 mališana učestvovati na takmičenju čitalačka značka. Mi smo, kao i ranijih godina, tu ne samo da deci približimo biblioteku, već i da ih upoznamo sa piscima. Čitalačka značka je dobar način da, eto, dovedemo i autore u biblioteku i da im omogućimo druženje sa autorima sa čijim delima se sreću u biblioteci, evo sada mogu da čuju i uživo. Moram da vas pitam još nešto, kad smo dolazi u vašu ustanovu, naravno da smo videli vangle, lonce i korita plastična, da, što je malo neobičajno za biblioteku, ali to je već, nažalost, postala praksa, pošto krov Doma vojske Prokišnja, gde ste vi i dalje, da kažemo, podstanari. Kratko, ima li nade da se uskoro reši ovaj problem? Video ih je i ministar i pretpostavljam da je i to doprinelo da
Ministarstvo kulture dodeli gradu Pirotu za projekat Gradovi u fokusu 4 miliona za izradu projekta. Grad će uložiti još 1 milion dinara i verujem da smo zaista sada na najboljem putu da rešimo ne samo problem krova doma vojske, već i problem koji je problem biblioteke i udruženja i organizacija koje se nalaze ovde, već i drugih ustanova kulture koje su zainteresovane da se smeste u ovom prostoru. Znači, projekat je u fazi izrade, novac je do gradu prebačen i naredne godine bi već trebalo da se pristupi sa saniranjem celog objekta. Nadice, hvala ti što si bila gost u jutarnjem programu televizije Pirot. Marija, da kažemo na kraju da se zaista nadamo da će uskoro šerpe, lonci, vangle, korita i ostala otići u istoriju, odnosno u prošlosti, da će zaista, to je bila i najava i gradske uprave, ovaj dom vojske dobiti svoje pravo ruho i da će biti prostor ne samo za biblioteku, nego i za druge ustanove kulture i organizacije iz našeg grada. Evo, Marija, toliko ovoga puta sa Dečijeg odeljenja Narodne biblioteke. Mi se za pola sata čujemo sa šetališta Kej. Treba budemo ponosni, to ćemo reći kasnije, što Pirot u centru grada ima ovakav lep kutak za šetnju.